Okay. Got you in there. Yeah. Can I ask you about that? Yes, I do. I need that. Schaut sich selber das Schuss. Schuss mehr Stück. Schuss mehr Stück. Šta je Klošar? Šta se smeša? Jebem te. Ovo je jedan i brate, sad stvarno više prestaj. Pičko smo. Nemoj se znam. Prestaj. Što radite to? Jebo te pljuješ i još i to. Obriši se. Ništa nije smešno, žalostno je. Žalostno je. Na ime nešto najgore. Ne, glavni bre u 3-4 mače. Neću da mu čutiš, tek sad. Idi se ženu umije, ajde. Toko pluje je... Odvratno bre, odvratno. Šta je sa nasljednicima u realitiju? Šta se šao? Pluje, poliva je. Sam cinkar, što pričam, ovo što pričam i tu me već sad tipa vremena malo tretio. Haos. Kurac, ovo više. Jebo te, život. Pet puta ti ljuje, poliva. Što ti ono ime? Ja sjela ovde, ovako. Ništa. Ima ona vređa. Ništa. Ona malo snimpak. Ona će da razgleda to... Ne bre, ona se sprema. Ona će isto to da radi. Ništa. I nju će to da čeka isto. Sjela sam ovde, čutale smo, pljuno i mene čak. Ona je želim se da razgledam, neće. Oće ovo, ne mogu da ga zaustavim ja. Ispolivo je skroz, ispolivo je. Pa neće čovjek, ide šeta u klug i tjera me od sebe. Još će na kraju ja ispaštati. Ide su mi, ajde. Ajde, nam će, ide su mi. Ne, ja mu kažem, ne onda. Ide su kupaj, ja nam volim te. Kažem, ne, ne, da on je pogodi. Da, kad je ustao večeras Marinković da pravi frku, i kad su ti isturirali gaz, on sjedi i sve to sluša i ovo je eskalacija toga. Ne, ovo je eskalacija onoga svega što njih dvoje imaju u njihovom odnosu, njihovi problemi, mene to ne zanima, neće se miješati u njihove braće probleme. Da, Marinković, nategni gaz, da bi ona rekla... Neće se miješati, meni je dovoljno mojih problema da bi se još u njihove rješala. Užas, bre. A, dobro. Znaš kako sam videla pesu očima u životu? Šta? Eba sam da je nije dira. Ne, nego znaš šta je problem, što oni natežu gas, Hoćeš kod mene da legneš, ajde? Ja, ma gde, to će tako sve da isprve. Neće od mene pustiti. Strašno što radi čovjek. Ja mu kažem, nemoj dirati. Ja mu kažem, nemoj dirati, on prilazi ovako. I pljuje. Ne možda me udari, ne možda me udari, razumiješ? Zato me pljuje, zato me, zato ovo radi. Neće li će mi doneseš ovo moj bade mantil tamo iz mojeg, sivi onaj. A ovo čije je ovo? Pa ovo je Žanina. Kako je? Žanina. Njega je njima iz Prsku sve. Automolom? Da, automolom. Bez medi. Da, onaj umorom. Aha. Jel ti je plastelina mokra? Moj košić. To ima da smedi ako se ne skine. Prevrbi jastog da mokar ti je. Mokar ću da sklonim.